Co myślisz, że zdobię? Aj tu, chłopki. Ja ty si svieť žalieča? Da. Čo zdobia? Pa si mu to písal, ili? Da. A vy, koľký ty kamion imaš, ja si sretan? Da. Jesi to htio? Da. Oba, evo ga. Ljudi, pogledajte, od svojute, od fakultet, ovako fakultet. Ton svjetla ima. Hej, evo da nas auto da vidimo kako vuče. Šta? Kako vuče auto. Tvoj! Ne, ne, kamion. Ne mogu. Toliko je velik da ga ne možeš ni dići, a? Da je težak, je komar. Nisam to nikad ti moju odjadi. Ja to nisam nikad ti moj. Jel ti se sviđa? Da. Pozdrav gang, sretan Božić. Danas snimamo vlog. Šta ste dobili, dečki? Ja sam dobio kamion koji... Ja sam dobio koji uvače auto kamion. Baš ti se sviđa. Ja sam dobio dron. Hoćemo sad testirati dron? Da. Ljudi, vi, danas imamo božićni vlog. Cijeli dan ćemo snimati, ne znam koliko će trajati. Vi obavezno ostavite like i subscribe. A mi se idemo testirati. Dron! Evo ga ljudi, prvo poletanje drona. Ajmo Miško, da vidimo li ti to znaš. Nemam pojma, šta mu je? Šta je pijan? Ljudi, on je pijan. Šta ti jedeš već od jutra? Ljudi, već je, ne znam koliko je sati, a on već jede slatkiše. I... Da će ti će... Šta mu je, srušio se? Ode mi je to u mene. Biješ ti, no. Ovaj dron nije normalan. Ode. Ići ćemo poslije van. Okej. Okay. Idemo. Sredim! U mene ko! Gine, ti imaš moj kamion. Aj daj Tinu sad jednu da proba. Daj Tinu da proba. Ti si probao njegov kamion, čuješ?
О! Ты понял, что я от меня? Доста, повоси. Пойдем чекать по дваку. Мама, ты чекать по дваку. Элки, кинай, уйди, уйди, уйди. Ну, sad ću ja provat kako ide dron. Ju! Ovo je ispod kute. Dije. Eno ga, ček! Ajde do kuće ga. Ajde staj ga na stol da još jednom provam. Nema. Drž snima me. Gori si od mene. Još jednom samo. Okej. Lijepo me snimaš. Drž ti. Ja. Sad je ovo meni. Evo ga, snimaj. Ček, gdje, evo ga. Ček, gdje? Gdje? Sveći ti po podu. Nemoj da se stupa. Ju, kudu je ti. Ajde, među suđe. Pogledajte kakve sve Tin ima strojeve. Da. Ha? Kak se zovu ti strojevi? Vlaga i takte i kamione. Svaka ti čast. A ti cijelu mehanizaciju ima, čovječ. Gorka, ovo si ti odbio. Ne. Ovo! Koji si ti hakar, jer ovdje? Ti si hakar. Tata, slušaj ovo. Štele guze slože, sve se može, sve se može. Hajmo sada prnut svako, hajmo sada prnut jako. Božić, a pogledajte vrijeme vani, znači ima 300 stupnjeva. Dron ne ide dobro u kući, izašli smo van da ga isprobamo, liču, ali ide? Ha? Čekaj, šta mu je sad? Ljudi, mi smo prekidu izdivanje. Mi pokušavamo i Don može biti jedino kosilic, on kosi travu. Hajde da upri ga. Neće poletit. Udaće. Kao dugo koji ne vrti. Ha? Da ga vidiš? Izgubili smo dron. Ha? Di je? Ja sam ga ljudi sad vozio i odletio negdje. Bili smo ispred kuće, odletio iza kuće i sad ne znamo di je. Tine. Ne znam, traži ga. Aj tu sad, da. Aj tu ćemo. Znaš li da sad ode od iza do ispred? Daj mi ga. Znaš li da upade sad u kanal? Aj sad ga ti šajbaj. Ja ti ga tu, ajde. Sad će ga pokušati. Ajde da vidimo kak ti rokaš. Rokam!
Hajde, šajbaj. Šajbaj. Vokam. Vokam. Sam nemoj da na kući završi. Ljudi, odi na kuću 100%. Sad, pađe se šta vam kažem. Kud ide? Ne. Vraćaj ga nazad, Ličo. Ne. Povraćaj ga, vraćaj ga. Bravo, bravo. Šta sad? Sad ja mogu otići peko. Ti ne snimaj nas. Ne bom. Tako, snimaj nas, snimaj nas. Ne, ne prste na kameri drži. Tako. Drži, drži tako. Čekaj, ovako. E tako, drži. Tako, i s drugom ovdje ovako. Pa ne na kameru, tu ti ovako drži, može? Da. Aj, snimaj nas, tako. Ajde. Ajme se obaciti. Jel znaš gdje je ošao? Da. A, ne idem ja s tobom. Dođi ga snimati, ne. Eti, ljudi, ja ti prvi put u životu sad snima YouTube da, video. Da, sad ću ja i ti snima. Ja ću ti snimu, Bašćo. Ne znam baš da će ga uspjet naći. Kad ga... E, mislim da ti nije tamo ošao. Negdje tu malo, tu negdje. Kad ga tak to gvali? E, ljudi! Kad ga traktor gazi? A nema traktora. Evo ljudi, Ines ide isto. Ines ide traži droslijavu. Govno ćeš opet ugazit. Slušajte me, Ines. U ravnini to grma, čuješ ti? Paš me slušat. Ines, tu je Liam negdje. Tu mora bit. Pa ne tamo, desno. Evo našla ga je. Idemo, ljudi, novi pokušaj vožnje. Ajde. Da vidimo gdje će sad završit. To je sad. Idi okolo, Liam, idi okolo. I ljudi moji, opet smo ga izgubili, ne znam od tih. Ličas ga našao. I na zjedro našao. Di? Tu negdje. Nije mirno. Pa idi po njega. Pa idi po njega. Ja ne idem, aj bok je od okuća. Evo ga daljinski. Fakultet će sam doći. Ajde Tinko jedi. Ljudi, idemo probati sad sarmu kako je nas napravila da vidimo. Jel valja Ličo? Sad ću ja ocijenit, može? Mhm. Čak i nije loše. Moram to reći, ali će me udariti. Meni je. Meni je. Od 10 do 20. Dobro, meni je, čekaj kako nam da provam. Pet od deset, iskreno. Nikad ne jeo sarmu dok ne žive sa mnom. Tine, kako je tebi? Ja nisam tobo. Šta? Ja nisam... Pa probaj. Tobo, ne sam. Jedi! Dobar tek svima. Jedi! Dobar tek. Dobar tek. Nema, nemoj ga. Baš upravo kontam kako da namjesim tu na TikToku da streamamo GTA. Znači, da igramo na PlayStationu, da streamamo na TikToku. Imamo tu sve, sad samo to trebam narihtat. Tako da uskoro, ljudi, možda li ja budemo streamali
Lijamo, ćemo streamat na TikToku GTA kak rokama. Da. Ha? Da. Koji će počet? Pišite u komentare kako ja to namjestim. Mislim, već sam vjerojatno skužio, ali svaka pomoć je dobro došla. Vi ne možete vjerovat kakve ja kombinacije radim. Pogledaj ovo. Znači, donio sam tu i TV, PlayStation je dole. I sad pokušavam spojiti, znači da igramo na PlayStation, na ovome, kak zove, TV-u, tu da držimo ovaj od TikToka za stream, ali opet da to preselim, znači tu da se isto vidi, tu da igramo, ali tu da se vidi vama na, znači kombinacija žešće već se cijeli Božić ću provest, pokušavajući ovo, stvarno ne znam. Nakon 2 sata pokušavanja, odustao sam, nisam uspio, ne mogu, neću provesti cijeli Božić pokušavajući to. Imam 2 sata sam pokušavao, na kraju sam sad Lijam upadio tu da igra sam. Tako da, pišite stvarno u komentare kako da to spojim. Vidite, ovo su Lijamove šifre, on zna. Ajde, ukucaj. Tam. Dajmo što će se stvoriti. Nije niš bilo. Pa imam jednu cifru koju... Ljudi, a ti vi sve mogu sad iz sebi koga? Kako će? Ko skočio, frajer? Koga te ima ti fakulteta? Ti vidi fakulteta. Znači, ja vam garantiram, stream sa njim bi bio brutalno smiješan, tako da pišite u komentare da streamamo na TikToku, na YouTubeu i pomozite nam kako da spojimo taj stream. Jel presmiješan je kad igra, znači on se toliko uzbudi da je to čudo. Jeste vidjeli kako je pobjegao na zgradu policiji? Iju! Hoćete da pukne nešto? U kako mi ovo je da pukne? Begaj, begaj! Kako je ovo je? Evo, uzim se sluče da može pobjegao. Ajde, ukuca helikopter. Kuku. Evo ja. Kuku. Evo, 1, 2, 1, evo ga helikopter, svaka čast liča. E, te su svojim padom. Jodi, imam jedan poške na helikopteru. Evo vidite šta se jede na Božić, znači cornflakes sa ovim proteinima. Uhvatit će te, bježi. Neće. Šta će me uhvati? One točkice su... A ovdje... O, skači! Ajde mi, ne! Koga će počiti? Sad će umret. I... Šta ti je? Zamislite ljudi da streamamo, on bi cijelo vrijeme ovakve grimase radio, znači to bi bio show. Znači najjači stream će biti 100% na Balkanu, ikad, a? Gužvat je šifre. Daj ne šifre gužvat! Ne Ličo, ne, popravit ću ja to! Ej, jebi ga sad. Pa zašto si mu to napravio? Jeba sam, ga malo zezam. Pa nemoj ga zezat, tu sam ja braci šifra napisao, gledajte ljudi. Ja sam tu njemu, ne znam, za skok, krosa, kamion, oružje. Još tu ima par komada. Lidiću, ljube, popravio sam. Neće više tin. Istući ću ga ako bude još jednom. Neće više. Hoću. Nećeš. Ne, ni slučajno. Hoću. Ne. Ko ćeš vajt? Nemoj da te ja sad udavim ko majmuna. Hoću. Daj pogled kako će te dolaze puknut. Pogledaj. Pogledaj kako će te puknuti. Imam dobro sad. I naprimjer si odnosno. Ne. Ača! Ljudi pogledaj. Vidi me tata. Gledajte ljudi, ovaj naprimjer ti. Ja tu ga. Pum. Da se vidim ka. Baš si okrutan. Kuk, evo ja. Zna na pamet lik šifre.
Vidi, na pamet zna lik šifre. Koji si ti kralj? Tako je za. Čale, ne može naći šifru za jetpack. Pišite u komentare, jer vi znate koja može biti šifra za jetpack da poletite. Naprimjer, mogu najveću stvaru. A danas si mi nešto jako lijepa. Prekrasno si. A što ti ružan? Aha? Ti ružan. Tata ti ružan. Gusta ti ružan. Pa ti smo... A pišite u komentare, ljudi. Gdje da te vidimo, Ines? Danas je baš nešto posebno lijepo. U liziva si, ljudi, treba nešto. Napišite u komentare, ja sam u pravu. Gdje još jedan da te vidimo? Gdje, ajde. Ljudi, danas... Znači, danas mi baš ide od ruke ovo zezanje, ljudi. Baš mi je danas to gušt raditi. Ljudi, pogledajte! A? Bio gladan, nisi niš skuvala, morao sam nešto. Pa tu je negdje bilo. Prasetina se peče do 6 sati. Okravic! Mo što oš ti? Okravic! Digo sam. Nisi. O! Inače, sad je bacila rundu spavanja. Sad se ustala. Ne znam koliko ima, 6 popodne. 5. Jedno 2 sata je maznila. Vidite kak živi, a? Nema. Vanzemajac! Maš iz kuće, Vanzemajac. Vanzemajac! Maš! Zamislite život da je ovako kao Božić, da svaki dan ovako odmarate, družite se, ne znam, da imate love, da ne morate ići raditi, da ničemu se ne bavite, nego ono, idete na trening, družite se i tako. Baš bi bilo dobro. Družite se sa svom djecom. Da. Ste voli družiti sa svojim čaletom? Moj se duži sa svojim guzicom. Tebe sam guzica u ustima. Tebe se ni prst u ustima. Šta ste dobio? Ha? Još jedan! Da! Bota! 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 Je li moguće? Wow, je dobar! Wow! Ne, da ti si najbolji! Da, da! Pogledajte, ljudi, ko nam je došao. Maši. Da se sjećate iz nje, pišite u komentare iz kojeg je ona videa. Ajde, pokaži joj kak leti. Šta je djed Božićnjak donesao i nas? I ovo je sve tvoje. Kod nas. A? Vrećici. To si tijela, tako? Da. Gle, puno vreću poklona dono, a? Kaže da ova cura dobra je ostavio tu, ne moš vjerovat. Ja ću držati. Bila je dobra. Pantalone. Bunda. E, sad ima bolje još nešto. Da. Što je ovo? Što je tu? Što je tu? Ljudi, da vi znate šta je ovo? Šta je da ste dobili? Uuuu, Saurus Gang Duxa!
vidio ovo? Šta je ovo? Ine, sad ćemo svega sredićima. A vidi ovo! Odvreće samo, da ćemo očistiti. Saurus Gang kapa! Mama, mogu otvoriti? Mu poslije ću da to otvoriti sve, pa može. Saurus Gang, šta je ovo? Majice. Bićeš najgladnije u školi. Evo i ovo. Ja imam ovakve, evo sam zeleni i plavi. I to je to. Posta moram svake pete. Nemo, alo! Nemo to je... sad, nosi to dobro. Ne bojim se! Ine, šta ti kažeš na njega? Ništa. Nije normala, da? Da. Pani, Rena me kupio ovo globata i sad da je ostavit u baterije. Gasi su ga da ne toši. Koga se može mahat pa. Misliš? Da, ima tu jedan. Tato, tu ti šipa. Ima nekog. Ovo je češnji. Ok. Idem u ište. Aj mi ne dam. Robota, ne da mi imam robota. Pogledajte ljudi kako je bolje. Nemo s tim staru kao. Pa reci tati ko je bolje. Ko je bolje, Ličo? Jedan. Pogledajte, niko sretniji od njega. Danas je dobio dva ova blagera. Ja dobio danas dva stoja. Kuda ću pucat penale? Pa ne rukama, alo! Pucaj penale! Hoću penale! Evo ga, Ina sprema večericu. Što radiš ti? Ajde. Pa nemoj jest tako. Nećemo ništa za nas ostati. Pa ne treba. Sarma je bila, čuli ste, 5 od 10. A da vidimo, sad ćemo cijeniti prasetinu, daj malo bolje napravo. E, a je li to nova pijama? Ne! Lio me. Pišite u komentare kakve su im pijame nove smo dobili za Božić. Opa, bravo! Svaka čast, Ines, kak si ti jaka, je. Ej. Vidim ovo. A vidi ovoga sad. Mora i on nešto šlabajzat. A pogledajte ovo. Ajde. Ne, nemoj ga je. To mi je veće za boksanje. Veće za boksanje. Boksanje. Pa šuri se sviđu. Morski pas. Zašto morski pas nema krila? Jer mu ne treba. Žirafa. Došla žirafa u pekaru i zamoli prodavačica cenu žemljica. Prodavačica kaže da ih nema, ali ima slanaca. Na to žirafa nema veze, onak sam s biciklom. Evo ga ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. S obzirom da smo mi danas puno jeli, idemo sad, djeco, 10 sklekova da potrošimo te kalorije. Ajmo. A vi pišite u komentare čiji su sklekove najbolji. Ajde Tina, čekamo Tina. Čekamo Tina, ljudi. Ajde Tina krevetu radi, ajde. Ili na podu, ajde ići. Ajde dođi tu izme. Ajde. Nemoj se skidat, dobar si. Dobro, ajde. 3, 4, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uuu, odličan. Napišite u komentare čiji su slekovi bili najbolji. Još... Ajmo se boriti.
Još jednom sretan Božić svima. Vi bacite te neki subscribe. Ako ne bacite te neki subscribe, ja ću vas ovako upit. Pogledajte. Ovak stani. Subscribe se prema meni. A ostani ovak. Neću. Oh, oh, oh. Ej, ja neću. Dobro, geng.